pašli. Znači se već oni pravi trijezni u kesu. Kad smo pijani bili na delu, petorka smo se strijezni. I mogli ste papi. Ne, pa dalje išli. Govori glas iskustva. Petorku smo se trijeznili. A oni su spriječne šume plašili kad su ne bilo, a bilo je već pačo u knjigove. Ona bi grupni seks, s Gorincom. Pa kako je to bilo postavljeno? Kaj, mi smo tu meni Gorice na mađarski, onda su ljudi išli u Gorice, na večer su svi spojali skupa. I onda da se djete narodi u kome je bilo stodobno, jako je bilo. I to je bilo najbolje. To je bilo najfajnješ, najpametnješ. To je jedini delitko za bošovoš. Je, to je bilo najfajnješ, komu je spodoben? Kto se dobi? Kto je kraj gledažo? To je kad sam djete živo igrao, je bilo više djece na kojima zapravo. Više i lepše, fajnješe i pametnješe. Tako su svi cortani sam. Da, baš tako. Pri meni su nama govorili da su ta, kako je to, ko fačuki. Fačuki, pametni. Pametni i lepi. Je, je, pa tak i tu. Bog je dal tako. No, odmorili, tu je, tu mislim sve učine. Mađarski su ljudi bili u Gorice, i da sam to ono kurovi, kurka mi se je i tam su ljudi jeli i spali. Ili njega bilo svijeće, ili televizora, ili kaj. Večer su išli spavni, do jutra su saki po dva napravili četvrši. I dobro, Kaj si probala to? Je, ne, sad ne bila Gorica kad probala. Nemojte bilo stavite svoje kulture. Uda moja voka stala pripovedati. Govoriti. Znaš, veli, nemoj, neću. Rekao, reći, nećem, nije, neću. A kako budu da veti razmili? To nikad ne razmili. To neće i budući.